ima ljudi, danas ćemo opet igramo Roblox Adopt.me, jer naravno Adopt.me ima novi update, što mi se jako, jako sviđa i svi vi sad trebate odmah, odmah da uđete u Adopt.me, jer ima, možete da kao da uzmete jednog ljubimca i možete da ga ono, sve naravno radite, ali što je poenta da dobijete duplo pare, znači duplo. I jedno što sam vidjela da nažalost ovaj update traje samo vikendom, u ponedeljak se naravno završava, što trebate brzo da igrate, vikendom imate, ali da, to je samo malo ono, ali nema veze, jer sam ja nešto vidjela da imaju neke nove stvari, mene baš zanimaju te nove stvari, tako da idemo da ih vidimo. Imamo kao Spring Festival, dobro. Ajmo da se teleportujemo. Wow, vidite ovo! Stroller, dobro, stroller baš ne treba, jer nikad ne koristim, tako da imam onda kao, nemam pojma šta ovo, nešto cool izgleda, onda ima kao frisbee. Bože, kako čudan frisbee. Imam onda opet ovo, nemam stvarno pojma šta je to. Revel? Okej. Imamo kao ovaj neki, kao unicycle, onaj što možete kao da jašete, meni to baš ne treba, ja ne koristim baš ono. Imamo kao propeler, što meni ne treba, ali dobro. Kako je dobro auto, ne? Ja definitivno trebam da imamo recenziju, želim to da kupim. 3000, ja skoro imam još duplo par. Ja idem da radimo, jer ja ću sigurno u ovoj epizodi ovaj ovdje auto da kupim. Pogledajte kako je super u ovom. Znači, super što sam izvadio ovog pacova napolje, jer idemo da ga malo full grownemo ono zajedno, da vidite vi zapravo šta radim dok ono ne snimam. Tako da, jedva čekam da ono. I nećete moći da verujete, ja sam radila tri, neko mi dao jedan ovaj kao Santa Slay za Lemonade. Wow. Rekao, nećeš mi to dati, ali stvarno mi dao, ma neću to dati, tam peši. Ne. Znači, super mi je što ima ovaj lotovnic, kao ovaj mnogo zadatak. Kao, dobit ću 24. Ne gledajte ovo što sad ima, nego ćete dobiti duplo, da, duplo. Znači, dobit ću 24 para, što mi se jako sviđa. Ajmo malo da plivamo. Ajmo malo da plivamo, malo da plivamo. Uj, mislim, obožavam banane, ali samo što ne volim u Adopt.me da jašem banane. Jel se setim kao da sve zmiještim i onda sve da se ovako, da se sve razlija, fuj! Jo, fuj. Znači, mrzim samo kad vidim banane da jašem. Jesi da mi je skoro omiljeno voće, ali ne volim baš da jašem, nekako mi je... Da jašem. Ne znam kako da vam obišem, ali nekako zamislim, fuj. Ne znam, sve da se krene ovako da se sliva na pod i onda sve da se ovako... Ne znam ni da pričam kako je zamislim. Jer mi se uopšte ne sviđa kako zamišljam, tako da ne volim baš da jašem bananu u Adopt.me, tako da ja se nadam da nikad neću da dobijem, jer ne želim da je dobijem. Malo čudno jer jeste legendary vehicle, ali prosto neću. Prosto kad se toga setim neću, ne, nema šanse, neću. Ok, ajmo da ga istuširamo i doredimo sve ovo. Tako da, golden rat, thirsty. I da, uskoro je full grown, znači onda mi je ovo drugi pacu koji je full grown. Inači da, ako se pitate kao da mi je četvrti pacu, pa da sam jednoj mojoj drugarici da ga ona zajedno full grownuje mi. Jer, znate kako je zezanje kad dođe, znači, do puste, znači, ja kad sam full grownula jednog, došlo mi je da ovdje i trebalo mi ulicno da bude full grown, tako da je da. Prosto kad sam to uradila, onda sam rekla, ne, neću ja to sa četiri tu da uradim tako sama. Treba mi mala pomoć, tako da tu je četvrsti, nigde ga nisam tradala, tako da, da. Evo tebi, jedi. Feed.
Tako, tako, jedi, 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 jedi. Kako, ja mislim da će dođe. Skoro je full grown. Skoro je full grown. U redu. Malo dođe pare. Isu, još malo, pa možemo da kupimo taj super cool auto. Yes, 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 yes. Kako je cool, znači malo sam vidjela ljudi da imaju baš neke nove stvari, jer sam samo vidjela nešto. Kad sam ono ulazila u igru, pa sam samo malo to vidjela da imaju nove stvari, ono. Ali, okej. Tako da, ajde, ajde. Još malo. Okej. Znači, ajmo dole na kao centar, jer želim da vidim šta bi mi ljudi dali za jedan kao centar sled. Jel to uglavnom radim? Kad imam nešto što mogu da tradam ja, uglavnom dok čekam mi da ja to radim. I nadam se da ću dobijem legendary pet za to, ali ne znam zašto ljudi uopšte nisu interesantni ono u to, baš uopšte ne kao, wow, to vidi, imam to, imam to. Hvala, imam to. Sorry. Nijemam ja žarmi. Ona će da radi kao trust read. Ako ne znate šta vam je to, to je kao ona da stave, da mi kao stavimo nešto. Da kao nešto stavimo ono prvi, onda oni kao da kažu, ej, daću ti ovo posle, i onda posle samo tako skemer izađu iz igre, tako da ja to nikad ne radim. I bolje da to ne radite, jer oni ti svi kao to kažu i onda kažu, pratite me, onda kao kažu, kad ih vi pratite, onda kažu, ajde sad mi, kao sad mi daj 100 baksa i vi im kao date 100 baksa i onda oni samo izađu iz igre. Tako da, ne bih baš htjela da radim trust raid i neću da probam, jer znam šta bi se desilo, jer su malo ljudi u Adobe ono kao da stvarno rade trust raid, tako da... Nemojte to nikada raditi ako neko kao kaže kao ABC for trust raid. Jer samo žele da vas skemaju, što baš ne želite, tako da bolje budite ono. Nemojte bolje to da radite. Ok, treba mi još jako malo, ja mislim da kad se ovo sve završi da će onda imati dovoljno, ja se nadam. Aj, još skoro, još samo malo, pa to moći da kupim taj super cool auto. Prosto ne mogu da dočekam, prosto ne mogu da dočekam. Dobro, ajde, još malo, pa nadam se da će imati dovoljno, jer se ja nadam ću dobiti. Dobit ću baš možda 36 metara, nisam sigurna, nadam se. Okej, kad budem kupila imat ću kao jedan bajk, to baš me briga. Ja ću ja još ovdje dosta da igram. Da bi mogla ove ostale stvari naravno da kupim. Tako da, ajmo tamo da idemo! Jeee! Zašto sam uzela? Nisam mislila da imamo, nema veze. Jeee, idemo da kupimo! Okej, ovo će biti prvi put da kupujem nešto i da imam jedan. Da. Znači imati jedan paket. Ali baš me briga, bolje mi da imam to. Baš me zanima kako brzo. Ti imaš. Cool izgleda. O bože. Idem ja samo. Jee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 
Ok, u inventori, ok, jel smo spremni da ga uzmemo napolje? 3, 4, sad, wow, vidite kako je super! Joj, ne mogu da verujem da sam ovo kupila, wow! Vidite kako cool izgleda u inventori. Sad ću ja stalno ovo da koristim. Baš super, baš mi se sviđa, baš mi se sviđa. Skroz je roz.
I ovaj, mislim kao crveno ili rozo, kao ova svetlost. Wow. Malo šuna da gledam kako imam jedan, ali baš mi briga. Ovo ne mogu da verujem! Znači, šta me pratiš? Jo bože, beži. Šta, hoću da vidim auto. Šta ovo iđe? Idem ja. Da gledam svoj auto. Ajde da ga vidimo. Wow, vidite kako je cool. Ja mislim da je ovo najljepše auto koji sam videla u Edopni, ali sigurno. Nemam stvarno pojma da nije. Ne mi je pasalo, baš me briga, bolje mi je da gledam ovaj auto. Baš je lep. Znači, baš mi se sviđa, pogledaj kako cool izgleda u inventory. Čudno malo da je rare, ultra rare mislim. Jer bi ja ostavila Legendary plus 3. Ok, možda to ne postoji, ali da mogu da ga ocenim, to bi mi dala sigurno. Jer je baš super, znači pogledajte ovo, wow, kako je divan. Wow, znači meni se ovo jako sviđa. Znači, bože. Ja stvarno ne znam šta da kažem, pogledaj kako je lijep. Znači ljudi, ako vi hoćete ovaj auto, obavezno brzo idite u Edopni i igrajte. Znači skupite pare, ali duplo. Naravno je zato što je duplo i možete lagano da skupite. Ja se nadam da vam se svidio ovaj video, kad ste obavezno ga lajkujte, komentarište i kliknite ovo crveno dugme. I obavezno uđite, ako već niste, u našu grupu. Unicorn_army_forever. Ćao!